Krećali smo se od Skupštine do grada Beograda. Gospođa Dijana Vučinić mi u Skupštini grada Beograda uzima papire. Gospodina Klajićka koji plaču i kaže mi ćemo vas pozvati. Evo, prošlo je 5 godina kako ste na vlasti, 4. Niko apsolutno mi broj telefona nije okrenuo. Da bi me gospodin Srba Filipović sa broja 060 420 20 76 noću 12:30 zvao da mi psuje i jebe moju majku i ćer. Moja majka je amputirana noga, koja je 2 godine, gospodin Surla u Zemunskoj bolnici amputirao zbog bolesti gangrene, 2 godine je bila radno sposobna. Da sam ja zvala novinare ovde i snimala moju majku da je pitam kako je moguće da je ova žena bez noge, znači radno sposobna. Međutim, kad je dobili sve tuđu neku posle 2 godine, 10.000 dinara, s tim što živi na TA peć koja samo troši struju 7.000, da je više uladno nego što je u toplo, a da je držim ovdje ja nemam uslove, jer ja nemam gdje pravilno ni krevete da stavim, zato što je stan jako mali. Moja devojčica je srčani bolesnik. Gospodine Aleksandre Vučiću, svi mogući nadležni, pošto vi to već sve znate, jel te? I ona je, ne smijem da sušim, lekari kažu, ne smijem da sušim veš, ne smije da se puši u kući, ne smije ovo, ne smije ono. Kako ja sad da se izborim sa time? Znači evo kažete, delite pakete. Kome dijelite vi pakete? Evo komšije preko puta 7, uselili su se sad skoro. Iz vaše lično mesnog odbora, koje ja nažalost znam i poznajem, nemam ništa protiv. Ali nije u redu. Ima pravo da buši zid, ima pravo znači da pregrađiva, ima pravo dobija pakete i to kad dijelite pakete? Kad nas zatvorite u kuću u 18 časova, u 18:07 Đole dođe ovdje sa kombijem ispred zgrade i deli, raznosi pakete, a onda se on stane i kaže nemoj da ti ja sa Vladimirem Kostićem, nemoj da ti ja sa Dejanom Matićem izbacimo odavde. Ko ste bre vi da vi mene izbacujete odavde? Ko? S kojim pravom? Dođite da vidite ovdje koliko vam ljudi bogati koji imaju vozu besna kola, koji su radno sposobni. Ja izgledam ovako, ali ja imam 4-5 operacija. Ja imam tumor koji ne mogu da rešim na onkološkom institutu 6 mjeseci da dođem na red. Kod hematologa, perikarditis, ileus, polip debelog creva, osoba sam s invaliditetom. Dokle više da se čuti u ovoj Srbiji? Obraćala sam se svima mogućima, ne znam više gde da se obratim. Prekipilo mi je više, gospodine Aleksandre Vučiću. Dokle više se čuti? Šta priča ovaj ministar, ovaj ovdje za prosvetu? O čemu pričamo mi? Decu ste zaključeni, uneli ste strah. Sad kaže škole nećete raditi do septembra, jel tako? A sad kaže počinju od novembra. Šta pričate bre? Pa zašto opterećujete ljude? Drugo, nastavnici, da li vi znate šta vam rade? Noću u 12 sati, u 1 sat, ako mi dete zaspi u 9, u 10, ako nije odgovorilo, ono će da dobije minus. Zato što nije odgovorilo, znači moja ćerka treba ili druga deca, verovatno imaju taj problem, treba da dežura celu noć kad će nastavnik da pošalje šta. A onako nema internet i nema ni telefon, nema ni televizor, taj neka se pozdravi, neka uči sa plafon, jel tako? Pričate priču, ko je ovo? Ovo nema nikakve, ja ne razumijem logike. Znači, zaključavate nas po 3-4 dana, ljudi moji, ceo dan treba da mi prođe da čekam sve prodavnice ispred pošte. Ovdje ni jebeni dečji dodatak ne mogu da dignem zato što je 3 km reda. A u Zemun da odem u poštu, kako? Čime da odem? Gradski prevoz ste ukinuli. Ovdje sam doživljavala nasilje, o čemu pričamo? Ovdje mene Romi, ovdje iz Petice, Stan Đorđević, su me tukli. Znači, koji imaju kuće i vile, nemam ništa protiv. Ali tukli i maltretirali. Predam tužbu, to se ništa ne rešava, po tepih. Ovaj vas maltretira, po tepih. Onaj vas preti, sve ide po tepih. Dođete u policiju, kaže, pa gospođo, ne znam, verovatno se to negdje izgubilo. Kako može predmeti da se izgube? Šta je ovo? Dođem u gradski saobraćajno preduzeće, sam radila 5 godina. Bila sam otpravnik dok sam bila zdrava. Išla sam kao blagajnik. Išla sam tamo kao, ucenjivali me isto, uniformu sam nosila sve. Bila sam dama dok sam bila zdrava. 70.000 dinara sam imala platu. Nikad mi se nijedan putnik, niti stranka mi se nije žalila. Mene gospodin Ljubinko Knežević pitao za ljubav. Kada lezite sa mnom da bi dobili radni stalni posao. Na takav način, želim da vas bude, na takav način mi ne treba meni posao. Neću. A sad kad sam bila skoro u autobus me prekreštio isto. I da što mi kaže vozač? Da kaže, izvini gospođo, desilo se, razumijem da njima nije lako. On kaže meni da te lupim sad ili kasnije. I kome da se obratite vi?
Nema kome da se obraćate. Pričate o maskama, samo vas slušam šta pričate. O kojim maskama? Evo, išla sam skoro, zabola me zub ovdje u Dom zdravlja Zemun polje. Dođite, ljudi vam držu gaće, ljudi. Vaši medicinski radnici nose gaće i krpe, koje su drugi ljudi šili. Nemaju vam maske, rukavice. O čemu pričate? O apotekama? Aj pokažite ovdje u Zemun polje gdje ima rukavice. Nema, ne postoje. Moje majici su srušili šupu koja je pripadala tamo gdje sam živjela na tavanu. Da nema ni lifta, nema ništa. Predrag Remović kupio stan, dole širi se, otvara frizerske salone. Zato se i otvaraju frizerske saloni, da. Jer su oni siromašni i jadni, treba da se bogate još malo li im je, jel tako? I prete, Vavan Mirko, Mačika Miroslav, sve, samo se osililo, ne sme niko ništa da progovori. Pa gospodo, ja ću da vam progovorim, jer ja imam pravo da vam progovorim. Ja sam radila za vas i gladna i žena, lagala ovaj narod. Neću da lažem više, dosta je više. Dođite ako hoćete da me hapsite, slobodno. Ja pričam, iznosim istinu. Da stanete sve na poligraf, kao i ja što zahtjevam da se stane na poligraf. Smučilo mi se više sve. Ne mogu že više od gladi da se trpi, od nepravde. Nema se za lekove, nema se za hranu, nema se za higijene, nema ništa. Vladimir Kostić pomogao majice sa 3 metra drva. Predrag uzo pa ukro. Sram te bilo, pa gospodine Predraž Jevremoviću. O čemu pričate? Šta je meni kao stranka pomogla? Kažite mi koji ste mi problem rešili. Samo mi natovarite problem od problema. Zatvorili ste me ovdje, kad mi je ocu bilo 6 mjeseci, da nisam mogla do crkve da idem da mu zapalim sveću. Sram da vas bude. Koji je glasao tog Aleksandra Vučića. Koji je, kad je umirao, rekao, zovi sine, ne zna on šta se radi. Ovaj kaže, ja ću da mu prenesem, onaj kaže, ja ću da mu prenesem. Pa dokle bre više lažite bre ovaj narod? Šta radite bre? Sad mi je majica odbijena, tuđa neka je pomoć. Od čega ona da živi, da vas pitam ja? Kako ja nemam pravo na paket sa 4900? Objasnite mi to. I taj paket ne može se reši. Šta ima u taj paket? Nema ništa. Pola paketa vam potvoreno, bre, žalu se ljudi. Kaže, lupa se stranački. Nije ovo ništa stranački. Ja vam pričam kao vas što sam bila za vas. Učili ste mi se više bre. Šta pričate bre? Pričate jedno pa drugo, vi ste svi pod dijagnozom ljudi. Ja što sam pod dijagnozom, ne bi me čudilo. Vi ste me doterali do toga, ovo je vaša sramota. Sramota države, nije moja sramota. Vaša je sramota. Tužili su za drva pa ništa policija. Samo penzioneri. Šta ćemo mi koji smo operisali creva i ja treba da izađem da šetam pola sata, ako ne šetam ja ću vam prirastit se, da se zavežu creva. Šta da radim ja gospodine? Kažite mi šta da radim? Šta ako se to desi? Ko će to da snosi odgovornost gospodine? Kučići vam se šetaju. Bitni su deca, a pričate naša deca. Skinite natpis naše dece. Koje dece? Tvoje dece, gospodine Aleksandre Vučiću. Moje nije. Moje je gladno, žedno. Da me razumete? Da. Žedno, gladno. Kažete ima kuhinja. Socijalna kuhinja. Jeli su pasulj. Dođi gospodine Vučiću da jedeš taj pasulj. Delite 2 dana, 5 dana. Nema šta da se jede. Kako bre nije sramota? Dokle više laži bre? Šta je ovo? Samo se uzimaju papiri, rešavaju, fotokopiraju gospodine Dijane Vučiću, gospodine Srbi Filipoviću, daj Dejanu Matiću, daj Đuri Peri, dokle više bre? Na ovaj broj telefona 3778 koliko puta treba da se zove? Koliko ovo vremenski prolazi vreme? Ništa ne preduzimate mere. Ništa bre. Ovo se sad više što sam radila za vas, ove Srpske napredne stranke. Ja se stidim bre. Stidim se više, smučilo mi se više sve da se poserem na nju. Da se poserem na nju. Dokle skradete bre, kad su sednice, znate šta rade? Piju kafenišu, ko će više upaljače da otme, ko će onaj više paket da otme. Ko cigani samo. Govori se o cigana. Kada cigani su ljudi bre za neke. Iskreno vam pričam sad ovo. Znašte vi kakve aktiviste imate isto. Dođe na vrata i samo ovako je pička kurac i tako se izražavaju. Tako se izražavaju, nepismeno. Takvi vam i trebaju. Takvi vam i trebaju. Odakle se sad Mačika obogatio? Odakle mu sad kolo, odakle su mu stanovi, odakle je Predragu toliko, odakle da vas pitam, dokle se više bre, otimačine bre, ovdje se stanovi sad dele, uselili su se dosta iz Srpske napredne stranke, mislite da mi ne znamo, znamo, ljudi kad umiru, znate šta se isto radi, uzimaju stvari, da, od ljudi koji umnu pa nema ko da nasledi, oni uzmu te stvari, stave dole da prodaju po Romima, po novom vojnom putu koji radu sa namještajem i preprodavaju, zašto se te stvari ne daje nekoj sirotinji koje može da iskoristi, jel tako? Ljudi, okrećete kao semafor. Okrećete kao semafor. Ljudi, šta je s vama? Prvo, nije smešan virus. To nije ništa. Manite se to. O čemu pričamo, bre? Šta je ovo? A da su se slikala napredna stranka sa maskama, jeste. A vi, gospodine Vučiću, trebalo bi ikako da imamo... Ako mi treba da naučimo kao građani.
nešto da pokupimo i tako dalje, vi prvo treba da držite masku ovako preko usta pa da držite govor. Ne da držite kao portiklu i ne da držite ovako, a nos da vam ispadne ovako. Razumete? I maska se ovako nosi. Tako se nosi. Da li me razumete? Ovako se maska nosi. I onda sa maskom ovako držite govor pa pričate. Tako treba vi, gospodine Aleksandre Vučiću, da radite. A ne daćemo vam sad 100 evra, daćemo sad ovo, daćemo sad ono, a vi budete zaključeni, sad ćemo da vas pustimo, a bitno da se skupština otvara koja samo bleji. Ništa ne radi. Ništa ne radi. Pričate, radite WC-a, radite puteve, radite nešto. Šta radite? Idite u Svetosarsku 19, opite se na tavan. Nema ni vode, nema ni WC-a, nema ni kanalizacija. Porodica Simčov, Zorica vam lepo, da izvinete na izrazu, mokri i vrši nuždu u lavor. Čovek nema čašu vode da popije. To je krivota. Nije bitno da li ja njih volim ili ne volim. Ajmo da budemo ljudi. Realno pričam. Sve Predrag Jevremolić to je lično uradio. Lično! Dokle bre Predraže, šta misliš bre, ko si bre ti? Pa kako vas bre nije sramota, ma neću, evo Ivana kaže, moja ćerka prekini, neću da se prekinem. Ogorčeni smo jako bre ljudi, ovo sve što radim, borim se za svoje dete bre čoveče. Doktor kaže, lično ove koji je sad gradonačelnik, operisao slepo crevo koje je puklo, bio dežurni u Tirševi. Treba da šeta. Ne sme da bude na, ne znam, u dimu, ne sme da bude da prostire veš, zabranjeno je ovo, zabranjeno ono, ona živi na aparatu za kiseonik. Pa dokle bre više bre? Pa ne mogu više da spavam sa čerkom bre u krevet bre. Sa ocem sam da juče spavala u krevet bre. Što vi ne spavate sa vašim čerkom u krevet bre, gospodo? Pa što me pitate za ljubav da bi mi pomogli, gospodo? Pa zašto bre, gospodo? Zašto se u ovoj državi mora samohrana majka uvek da se ucenjuje? Pa dokle bre ljudi? Pa neću da dam za takve stvari, neću ljudi. Pa to je vaša sramota, nije moja. Pa vaše da pitate na nas se kako, ne da ucenjujete. Sram vas bilo bre. Sram vas bilo.